Na crpnoj stanici u Birilovcu uskoro počinju radovi na izgradnji solarne elektrane snage 150 kW. Projekat je podržalo Ministarstvo rudarstva i energetike Vlade Republike Srbije i za njegovu realizaciju obezbedilo sredstvo u iznosu od 13 miliona dinara. Projekat je pomogla i lokalna samouprava. To je solarna elektrana snage 150 kW. Sredstva za tu elektranu u nekih 70% je dalo Ministarstvo energetike u okviru svog budžetskog fonda za energetsku efikasnost. Ostatak sredstava daće gradska uprava. Mi očekujemo da ta elektrana bude završena i puštena u pogon negde do oktobra, do novembra meseca, ako bude, opet kažem, sve kao što smo planirali. I to je samo još jedan korak u celom tom procesu koji gradska uprava sprovodi, opet u saradnji sa građanima i javnim preduzećima, a koja ima za cilj da se u svim objektima, gde to je moguće i gde je to realno, da se ugrade elektrane ili postrojenja koje mogu da koriste solarnu energiju. Izvođač radova za ovaj projekat već je izabran, to je preduzeće MT Comex iz Beograda, koje je gradilo solarnu elektranu i na regionalnoj deponiji Pirot. Direktor javnog preduzeća vodovod i kanalizacija Zoran Nikolić očekuje da radovi krenu tokom naredne nedelje. Po projektnoj dokumentaciji, rok za završetak solarne elektrane je novembar ove godine.